Otac ubice tvrdi da je Danka Ilić ovde. Dejan Dragijević i Srđan Janković nedavno potvrđenom optužnicom Višeg javnog tužilaštva u Zaječaru optuženi su za teško ubistvo. Dejanov otac Radoslav tereti se za prikrivanje zločina i pomaganje. Dušan Janković je na saslušanju u Višem javnom tužilaštvu u Zaječaru iskoristio svoje zakonsko pravo da ne svedoči u postupku protiv sina. Ponudili su mi, odnosno, tužilac mi je rekla da mogu da ne svedočim i ja sam pristao i potpisao, inače ne bih imao ništa da kažem i da pomognem dolasku do istine, iako to jeste moj cilj. Uprkos tome što u zvaničnoj istrazi nije imao šta da kaže, Dušan Janković je pričao za medije, rekao je da ne želi da se meša u rad pravosuđa, ali ipak tvrdi da mala Danka, čije telo do dana današnjeg nije nađeno, nije ubijena. Tvrdi da ne poznaje Radoslava Dragijevića, ali je saglasan sa njegovim šokantnim tvrdnjama da je Danka Ilić oteta. Ona je, da kažem, u dobrim rukama. Neko se o njoj brine. Svašta se spominjalo u javnosti, a sada su tu priče utihnule. Ne znam, samo se nadam da ću vidjeti svog sina. Od aprila nismo prozborili ni reč. Valjda će da ga puste, ispričao je Dušan za medije. I u selu više se ne pominje slučaj. Srđan je njegov jedinac i teše ga vesti da psihički nije posrnuo u pritvoru. Oni su na to imanje ušli da obave nuždu, kao što su to više puta radili i nastavili su dalje. Ostaje pri odbrani Srđan, njegov otac Dušan. Dejanov otac, Radoslav, sa druge strane, prilično i slično priča. Tvrdi da je dobio pismo koje nam je čak i pokazao, ali bez dokaza o pošiljavcu, te ostaje nejasno da li je zaista dobio pismo od nepoznate žene, pomenuto pismo u kome se navode tvrdnje da je Danka ipak živa, ili ga je sam napisao. Jasno je da mu je to posljednji adut i slamka spasa za koje se besramno hvata, tvrdeći da je devojčica oteta, a ne ubijena, iako je tužilaštvo podiglo optužnicu za ubistvo.